Široj javnosti psihoterapeut Zoran Milivojević poznat je pred svega kao autor Formula ljubavi, Uloviti ljubav i drugih knjiga iz oblasti psihologije. Popularne su i njegove izvanredne kolumne o životnim temama u listu Politika. Veliki uspeh su doživjela i njegova dela Koju igru igraju narkomani, Mali vodič za velike roditelje ili, na primjer, Psihopolis. A sa stručnog aspekta, njegovo najznačajnije ostvarenje do sada je Enciklopedija emocije, kapitalno delo od preko 800 stranica u kome daje takozvanu veliku teoriju emocija, jednu od samo desetak u svetu. Ovo delo je uvršteno u literaturu nekoliko fakulteta. Originalnost njegove misli uvrstila ga je u grupu svetskih autoriteta okupljenih oko projekta Svetska knjiga o ljubavi, The World Book of Love, koja autor je nekoliko stručnih knjiga i udžbenika. Inače, dr. Zoran Milivojević je diplomirao na Medicinskom fakultetu u Beogradu i specijalizovao u oblasti psihoterapije kliničku transakcionu analizu. Psihoterapeut je sa dugogodišnjim iskustvom u individualnoj, partnerskoj i grupnoj terapiji. Prvi je u Istočnoj Evropi stekao najviši stepen internacionalnog supervizora i edukatora Međunarodnog udruženja za transakcionu analizu, kao i Evropske asocijacije za transakcionu analizu. Pored toga, kao međunarodno priznati edukator, vodio je treninge širom nekadašnje Jugoslavije, a danas predaje na Univerzitetu Sigmund Freud u Beču. Povremeno gostuje i na nekoliko drugih evropskih univerziteta. U Centru za lečenje zavisnosti od zabranjenih droga psihijatrijske klinike u Ljubljani kao supervizor radi sa kolegama, predaje, vodi radionice i na drugi načine učestvuje u brojnim međunarodnim kongresima, seminarima i simpozijumima, uglavnom u evropskim zemljama, ali i u Kanadi i Australiji. Glavna oblast njegovog interesovanja je psihologija emocija, a bavi se i komunikologijom. Član je predsjedništva psihijatrijske sekcije Srpskog lekarskog društva, predsjednik predsjedništva Saveza društava psihoterapeuta Srbije, stručni direktor Psihopolis instituta u Novom Sadu i predsjednik TA centra Asocijacije transakcione analize Srbije. Priča Zorana Milivojevića o njegovom rodnom Beogradu počinje na Neimaru, kraju grada gde je odrastao. Vraća se starom kraju sa svojih putovanja i danas, iako zbog posla i porodice živi na potezu Ljubljana-Novi Sad-Beograd. Zastali smo u Braničevskoj ulici gde je odrastao. To je srce njegovog Neimara. Mi se sada nalazimo na Neimaru. Znači, po nekima je to jedan od najlepših krajeva Beograda, tog nekog starijeg Beograda, tako kažem, zato što su tu bile predratne vile. E sad, kad kažemo vila, mislimo bog zna šta, ali u stvari to su jedne građanske kuće u stilu vile na relativno malim placevima. I onda neki problem, osnovno rečeno kažem, Beograda, odnosno druge metropole, što Beograd nikad nije doživio da ima zaista bogati sloj stanovnika koji bi gradili neke velelepne palate kao što recimo postoji u Budimpešti ili u nekim drugim metropolama, ali ta neka naša dobrostojeća, da kažem, klasa, predratna, ne znam, tu su imali vile ministri, generali i tako dalje, se na neki način pokazivala svojim kućama na Neimaru, koji tada nije baš bio nekom centru grada, nego je bio jedna onako fina periferija taj šmek je ostao. Znači, određen deo Neimara, te kućice su srušene, podignete su te zgrade za život na 4 sprata i tako dalje, ali postoji tu nekih 5-6 ulica gde sam ja voleo jako da šetam. Znači, imao sam 3 drugara s kojima sam neizmenično šetao noću i to su bili oni razgovori koji se ticali filozofije, sociologije, psihologije, čitali smo slične knjige, pa raspravljali i tako dalje. I to je u stvari bilo jako dobro. Tako da i danas često uveče, kad ima prilike, se prošetam ovim ulicama i zaista se lepo osjećam, jer je prijatan ambijent i često sretim i nekoga koga cenim. Znači, mi se sad nalazimo na uglu Hadži Milentijevi Braničevske ulice.
Ja stanujem tu malo iznad u Braničanskoj ulici i ovo je u stvari moj kraj, odnosno moj put za osnovnu školu. Ja sam išao u osnovnu školu Svetozar Marković koja se nalazi, koja je jako lepa škola, u smislu da je dovoljno mala, opet dovoljno velika, ima jedan divan park i zadnja stanica autobusa 24, koja je opet veza sa Dorčalom i praktično ide kroz grad. I danas se mogu primetiti, to su posebni mali autobusi, neka skraćena verzija autobusa, ta 24-ka. Tako da je nekako intimno, prijatno i... Međutim, znate, Beograd se širi. Nažalost, nisu postali urbanisti onda kada je grad nastajao, tako da su ulice ostale male. I ono što možda najviše smeta danas, to je ovaj veliki promet, veliki saobraćaj koji postoji, tako da koji donosi buku, zagađenje i sve ostalo. I onda možemo reći da ovaj kraj nije više toliko atraktivan koliko je bio onda i da su sad primat preuzeli neki drugi delovi Beograda gde ima više zelenila, gde je na neki način tiše i možda pogodnije za život. Moje mladosti, to je bilo doba socijalizma i na neki način dosta dobro uređenog sistema, bar kako ja, kad se osvrnem i pogledam na sve to, mislim da su stvari bili uređenije, da nekako bilo bolje za sve, osnovno rečeno. U to vreme, recimo, je bilo sramota biti materijalista. Tako da su dominantne bile neke druge vrednosti, znači interes nikako, nego neko interesovanje za neke lepe stvari, kulturu, film, ko je šta pročito, ko je šta napisao. Onda, znate, recimo kad malo pogledam, kvalitet generacije, recimo moj razred, u mom razredu je Svetozar Cvetković glumac, on je možda bio ovako najpoznatiji. Zatim poznati plastični hirurg Miodrag Colić. I ima još nekoliko ljudi od kojih su neki profesori univerziteta, lekari i tako dalje. Znači, taj jedan naš razred je produkovao možda neki 7-8 vrlo eminentnih ljudi koji su dali doprinos zajednici, koji su uradili nešto u svojim strukama i postali neki, ako mogu da kažem, neka vrsta zaslužnih građana Beograda, je li tako? Međutim, onda je došla tranzicija i sve one 90-te koje su donele, a tranzicija je prelazak iz socijalizma u kapitalizam. I kapitalizam, kao što reč kapital kaže, je sasvim neka druga vrednost. Znači, sad je jako važno da budete orijentisani materijalno, da dođete do tog kapitala, jer i gleda se ko šta ima, koliko imaš, ko šta nosi, ko je gde bio i tako dalje. I naročito, recimo, Facebook danas je idealan da se ljudi na neki način hvale. To je ono što je rekao Andy Warhol, svako ima 5 minuta slave, e sad tu slavu je doneo Facebook, jer svako može biti slavan u nekoj svojoj grupi ljudi gde ljudi, ne znam, putuju po svetu, fotografišu se i onda stavljaju to na Facebook da se pohvale da ovo, da ono i tako dalje. Tako da, ako ja gledam nekako generacijski, tu neku mlađu generaciju danas, mi se čini da se interesovanje pomerilo sa neke dubine, sa neke suštine, na nešto što je površno. A to površno, to je lepota, to su izgled, to je seksualnost, atraktivnost, je li tako? I materijalno, znači neki status koji se u stvari dokazuje materijalnim. Jer ako imate materijalno, ako imate firmirane stvari, skupe i tako dalje, to je znak da ste uspešni u životu, bez obzira čime se vi u stvari bavite. Tako da mi se čini da ta neka, ajde kažemo, neki kulturni Beograd polako nestaje, da su to nekako, ajde kažemo, te neke u sadašnjim terminima starije građanske porodice, ali svejedno tih mladih ljudi ima i ja se nadam da će to preživeti, jer to su univerzalne vrednosti, to ne može biti zastarelo.
Zanimljivo je da su roditelji Zorana Milivojevića pripadali nekada retkoj branši snimatelja i montažera, pa je tako i on odrastao u nesvakidašnjem miljeu i imao neobično detinjstvo. Moji roditelji su Milivoj i Marija. Milivoj Milivojević je bio, on je umro pre 8 godina. On je bio, imao je titulu zaslužnog umetnika Jugoslavije, inače je bio finski snimatelj i snimio je nekih desetak celovečernjih filmova. Jedan, ovako, možda najpoznatiji je Sezona mira u Parizu sa Predragom Golubovićem i u tom filmu igrala Marija Schneider, u to vreme velika, tako, svetska zvezda. Međutim, ono što misli da je njegov najveći doprinos kinematografiji, to su njegovi dokumentarni filmovi i kratki igrani. Tako da, jedan naš komšija koji sad predaje fotografiju na Milan Miletin, nas je obavestio da su jedan od filmova mog oca, da je on bio studiran u Pragu na akademiji kao poetika kamere u filmu Smrt Paora Đurice, Milivoja Milivojevića, tako. I moj otac je bio jedini snimatelj koji ima ciklus filmova na tadašnjoj televiziji, televiziji Beograd. Znači, jedno leto su išli njegovi igrani filmovi, ti kao ciklus. Međutim, on je bio uvek ovako skroman čovek, nije voleo da se nekako ističe i ja kao mali uvek sam imao tu frustraciju da se pohvalim u društvu da je moj otac finski snimatelj, jer to je vreme filma, ali tako svi su kao film, film, film. A onda kad pitaju kako se zove, oni ne znaju, pa onda šta je snimio, pa ja kažem šta je snimio, pa kao i to im se nekako ne sviđa. Tako da, to je bilo to. I on je ovako bio vrlo fina osoba i nekako sam zahvalan što sam imao takvog oca. Mama Marija, ona je takođe vezana za film, ona je filmski montažer. To su, ja ne znam da li danas postoji ta profesija, ali u to vreme je film bio celuloidna traka, snimalo se više verzije određene scene i onda se u montaži to se spajalo. Tako? I to je u stvari bio jedan posao prilično naporan, jer to je bio onaj film, fizički se premotavao, nekad je ona to donosila kući pa smo mi pomagali i tako dalje. Tako da je ona, ono što recimo dosta je radila za televiziju Beograd i njena omiljena produkcija bila ono Kocka kockica sa Brankom. Znači i danas kad repriziraju nešto vidi se kao montaža Marija Milivojević. Tako da, eto, ja sam na neki način odrastao u jednoj vrsti umetničke porodice. Moj otec je bio slobodni umetnik, što znači da nije bio zaposlen. I nekako sam shvatio da može i tako da se živi, što je na neki način posle opredelilo i mene, jer ja funkcionišem na način da sam praktično sam neka vrsta institucije i da ne pravim čvrste odnose sa određenim institucijama, nego funkcionišem kao pojedinac. Osim članova porodice, znači, koji su svako na svoj način bili važni i tako dalje, ono što je u stvari bilo ključno, to je u stvari komšiluk. Jer u to vreme se, znate, ono, nema ulja, idi kod komšnice, tražiš olju ulja ili šećera i tako dalje. I komšiluk je bio nekako organski povezan. I sad ja kad gledam moju mamu koja ima 80 godina, ono što njoj najviše fali, to je upravo to što je nekako usamljena u tom nekom komšiluku. Znači, to su dve, njih dve komšinice iz starih dana, a ostalo su sve neki drugi ljudi koji kad sretnete na hodniku vas i ne pozdrave, skrnu pogled i tako dalje. Jer u to vreme je bilo sasvim normalno da se ljudi pozdravljaju. Znači, dobar dan, dobar dan, ako sretnete nepoznatog na hodniku, da mlađi pozdravi starijeg i tako dalje. Danas su se ti lepi običaji izgubili i ja se nadam da nisu zauvek izgubljeni, da će se možda to i obnoviti.
Mnogi su naši veliki glumci, reditelji i drugi umetnici prošli kroz dom Milivojevića u Braničevskoj, seća se Zoran, pa je i sam u jednom trenutku poželeo da se bavi umetnošću. Ono što je bilo fascinantno za moje drugare, za mene je bilo normalno, jer sam ja povremeno išao na snimanja i tamo se uglavnom dosađivao, jer, znate, ono kad se ponavlja nešto više puta. Međutim, u našu kuću su dolazili razni ljudi. Recimo, mislim da me je jedan put u školu dovezo Puriša Đorđević u svom kabrioletu, pa onda jedan put Dragan Nikolić i tako dalje. Pa Pavle Vujisić je bio venčani kum mojih roditelja. I tako, mislim, to se dešavalo. I onda, znate, kad sam razmišljao šta bi ja, čime bi se bavio, onda jedna od opcija je bila da budem reditelj. Jer nekako u tom filmskom svetu glavni lik je reditelj. On je u stvari mozak svega, on je pametan, on zna, on kaže kako treba i tako dalje. To je mene ovako se dopadalo. Međutim, moji roditelji su bili jako protiv. Rekli su, jao, sine, nemoj, znaš, to blještavo izgleda, ali to u stvari nije to. I onda sam imao druga dva izbora, a to su bile arhitektura i medicina sa idejom da, kad završim medicinu, se bavim ljudskom dušom. I ono što je bio moj uzor u to vreme, to je bio Vladeta Jerotić, koji se u kultnoj emisiji Kino oko često pojavljivo i često je svoje široko znanje pokazivao, na što je moja mama uzdisala i rekla, jao, kako je čovjek pametan, kako je čovjek pametan. I onda sam ja kroz te situacije u stvari shvatio da je to u stvari jedan vrlo fini posao i da bih i ja volao jednog dana da budem u ulozi Vladete Jerotić. Šetajući stazama detinjstva i mladosti našeg sagovornika, stigli smo i na Vračarski plato, pred hram Svetog Save. Nekad je ceo taj predeo izgledao sasvim drugačije, seća se. Znači, ovaj plato oko Narodne biblioteke i hrama Svetog Save, to je jedan period ili jedna teritorija koju sam ja doživljavao kao svoju, gde sam se ja igrao, jer ja sam praktično odrastao tu u Braničevskoj ulici, koji odmah tu počinje na ćošku ovog dela. Tako da, iako je nama bilo zabrnjeno, mi smo se kao mladi pentrali po nezavršenom hramu Svetog Save, ulazili unutra. To je nama bilo interesantno kao neki, da kažem, zamak, mračan i tako dalje. A kasnije u srednjoj školi sam dobio psa od mojih roditelja i to je bio jedan od načina da oni na neki način razviju osjećanje odgovornosti kod mene, da ja brinem za nekoga, da pre odlaska ujutru u gimnaziju ga vodim da piški, kaki i tako dalje. I u to vreme je bila dosta razvijena jedna kučkarska zajednica koja je ovde na ovom platovu oko Narodne biblioteke šetala pse. I onda sam ja kao srednji gimnazijalac u stvari imao priliku da upoznam razne interesante ljude. Recimo, jedna od njih je Maja Volk, koja je u to vreme imala jednog irskog setera. Tako da smo komunicirali, pričali. Ja sam često bio pasivan u tim razgovorima, slušao šta stariji pričaju i tako dalje, jer, znate, kad se ljudi okupe oko nečega što ih zanima, kao što su recimo psi, onda godine nisu toliko važne i neke opšte teme. Tako da je to takođe, znači, jedan deo mog kraja koji je lep, koji je za pokazati, koji je sad pogotovo posebno uređen, koji ja na neki način osjećam kao neku svoju intimnu teritoriju. Mnoge zanimljive, pametne Beograđane Zoran Milivojević upoznao na Vračarskom platou, još kao gimnazijalac, šetajući psa. Većina ljudi koja je u to vreme šetala pse, to je bio jedan, da kažem, građanski sloj. Znači, ljudi koji su imali određeni stav prema životinjama. Jer u onome što zovemo zona preživljavanja, tu se na životinje, odnosno recimo na pse konkretno, gleda sasvim drugačije nego što se gleda kada ljudi uđu u ono što zovemo zona kvalitetnog života.
Jer u zoni preživljavanja, recimo, pas ima funkciju. Znači, on ili čuva stado, ili čuva kuću, ili ide se sa njim u lov, i tako dalje. I sad, taj pas ima funkciju i on kao takav služi svoje svrsi. Znači, on nikad ne ulazi u kuću, nikad on je prljav, tako, njega ne kupaju, i tako dalje, i tako dalje. Međutim, kada se uđe u tu neku zonu kvalitetnog života, onda pas u stvari postaje najbolji prijatelj. Postaje član porodice, postaje neko koje, mogu bih reći, čak oko koga se i vrte neke stvari, kao jedno dodatno malo dete. I onda se pojavljuju kako se on osjeća, da li je jeo, nije jeo, da li je uzeo vitamine, da li je bolestan, nije bolestan i tako dalje. I onda, naravno, razmenjuju se iskustva, s tim što su povremeno, znači ja sam imao dalmatinca, i ti psi su malo prgavi i povremeno su bili, znači ono otrgnu, potuku se pa ih ono hrabro razdvajamo, ulazimo u tu borbu između pasa, razdvajamo i tako dalje. Neki put sam ga vodio kod veterinara da mu te rane, jer ja imao kratko dlaku i vrlo brzo je bio žrtva. Recimo, bio neki strašni šarplinac Medo, koga smo se svi plašili i koga je vlasnik... To smo sumnjali da ga on onako kao, eto, kao, Medo, Medo, nemoj! I kao, pusti Medu, da Medo isperforira tu i tamo nekog psa. Ali, sve u svemu, znači, interes je bio oko pasa, ali su često bili neki umetničko-filozofski razgovori, nešto se obrađivalo, neka tema koja se ticala, recimo, nekog aktualnog događaja, nekog filma, nečega što se dešavalo i tako dalje. Tako da je i to neko druženje na mene ostavilo, čini mi se, dosta važan trag, ili je bio takav period, znači, jer ja mislim da nekako gimnazija mnogo jače oblikuje osobu nego što oblikuje kasnije, recimo, fakultet ili nešto slično. Doktor Zoran Milivojević čovek je retke erudicije. Od gimnazijskih dana njegove pasije su crtanje, arheologija, numizmatika i kolekcionarstvo. Kao gimnazijalac trenirao je karate u sportskom društvu Radnički, a zimi i skijao. Sa sinom Markom već dugo se bavi i ronjenjem. Međutim, kada je kao maturant trebalo da izabere profesiju, želja da istražuje i leči ljudsku dušu je zasenila sve ostalo. Zoran je završio osnovne i specijalističke studije na Medicinskom fakultetu u Beogradu. Njegova priča se nastavlja pred zdanjem Anatomskog instituta u ulici doktora Jovana Subotića, duž koje se nižu i druge zgrade ove visokoškolske ustanove. Mi smo u stvari u ulici doktora Subotića koja je nakrcana raznoraznim institutima, bolnicama, klinikama i gde se nalazi sedište Medicinskog fakulteta u Beogradu. I to je jedan period opet mog života, znači posle gimnazije sam upisao medicinu i dosta sam dugo studirao. Znači, studirao sam, sad ovako kad pogledam, isto kao i Freud, a to znači 8 godina, medicinu koja je trajala 5. Međutim, to nije bilo gubljenje vremena, u to vreme je bio neki blok sistem, tako da semestri nisu postali, nego kad od dovoljan broj studenta polože recimo neka 3 ispita koje je trebalo, onda se napravi mala grupa od 30 do 40 studenta koji upisuju sledeći blok, kao sledeći semestar. Pa kad se ti ispiti polože, onda sledeći. Međutim, znači ja sam bio u stvari dobar student, imao sam preko 8,5 prosek, sad ne znam tačno koliko, 8,70 i nešto, ali sam tokom studija imao dosta raširenu tu neku aktivnost koja se ticala, recimo, mi smo napravili jednu grupu za proučavanje mozga, mišljenja i ponašanja, koja se zvala multignozis. Znači, imate dijagnoza, a ovo je kao multignoza. Gnoza znači znanje. I mi smo organizovali razne predavanja. Moje prvo interesovanje je bilo neuronauke, znači struktura mozga, kako je to sve organizovano. Bio sam čak i, mislim, 2 godine demonstrator na anatomiji. To znači onaj stariji student koji na preparatima pokazuje mlađim studentima, to je ispit iz prve godine, znači predmet koji se uči u prvoj godini, koji pokazuje živce, arterije, vene, kosti i tako dalje.
Međutim, kasnije, na kasnim godinama, ta grupa Multiagnozis se organizovao razne predavanja. Znači, mi smo bili u stvari neka vrsta škole koje su osnovali sami studenti. I na naša predavanja su dolazili studenti raznih fakulteta, sve koje je zimala psihologija, neuronauke, čak i filozofija. I zvali smo profesore opet sa raznih fakulteta, tako da je to bilo ovako vrlo živahno. I jedan put smo imali tu predavanje o strukturi mozga u dečije neuropsihijatriji. Kad je došao jedan neobičan čovek, onako malo stariji, nismo ga znali, on je slušao, ćutuje. I posle jednog mesec dana smo dobili pismo od njega, gde se on predstavio da eto, on je bio tu, vidio je plakat, svratio, oduševio se kako mladi studenti, bili su neki asistenti, su napravili tu školu jer su iskreno zainteresovani, da je njemu žao što u njegovo vreme toga nije bilo i da on poziva dva studenta kod njega na letnju praksu u Kopenhagen. On je bio, to je profesor dr. Ivan Divac iz Kopenhagena koji se baš bavio neurofiziologijom, tako da smo mi raspisali neki konkurs gde je bilo u stvari presudno ko može da plati put do tamo i boravak. Moji roditelji su me podržali, tako sam ja proveo dva čarobna meseca u Kopenhagenu radeći na Institutu za neurofiziologiju, gde smo u stvari gledali kako mozak pacova reaguje na određene stvari. Neka tri naučna rada su, ja sam kao koautor u svemu tome. Međutim, kasnije, kako sam se razvio, nekako me više od mozga me zanimala psiha i ono što se dešava u društvu, tako da smo kao studenti organizovali Algrenu. To je alternativna grupa za resocijalizaciju narkomana. I onda smo radili jedno istraživanje gde se pokazalo da, iako naši profesori nam kažu da narkomani neće s nama da sarađuju, da su oni jako dobro i sarađivali, čak su dugo trajali ti razgovori po više sati. I onda smo mi odlučili tu neku energiju i taj nedostatak generacijskog jazga koristimo i da napravimo kao jednu pomoć ovima koji su prestali, koji više nisu fizički zavisni od heroina, koji je tad bio najveće zlo. Tad još nije se pojavila sida. I organizovali smo studente koji su tim nekim, da kažem, perspektivnim ljudima pomagali da održe abstinenciju i da uspostave nove socijalne veze. Tako da je to bio jedna, u stvari, nevladina organizacija u ono vreme kad nisu ni postojale nevladine organizacije. I to je bilo jako dobro podržano. I na kraju smo mi kao studenti pokrenuli političke mehanizme tog doba, što je na kraju rezultiralo izgradnjom onog centra za prevenciju i lečenje narkomana ili narkomanije u Drajzerovoj ulici na Banjici. I naravno, u to vreme bile su i konfrontacije, jer ta mesna zajednica Dedinje, tu su u to vreme sve one bivše garniture vrlo važnih ljudi u državi su se protivile tome. Međutim, mi smo nekako, jel tako, uspeli da animiramo i na kraju ta bolnica je izgrađena i ja mislim da ne bi bila izgrađena ili možda mnogo kasnije, da nije bilo te neke naše studentske inicijative. A to iskustvo sa tim je meni obeležilo u smislu da sam onda shvatio šta je psihoterapija i koliko smo u stvari nemoćni u radu sa tim ljudima. Tako sam počeo da istražujem te mehanizme, te tehnologije, kako uticati na ljude da promene nešto i to me na kraju opredelilo da postanem psihoterapeut. Sticaj okolnosti, iako na prvi pogled nepovoljan, Zoran je iskoristio kao šansu i kao mlad lekar se posvetio psihoterapiji, što je bila njegova želja još od gimnazijskih dana. O retko bogatoj lekarskoj biografiji već smo govorili na početku emisije, a od njega ćete čuti i kako je došlo do toga da postane vrhunski psihoterapeut i predavač. U tom nekom periodu studiranja, kada smo
mi organizovali te studente koji su radili sa tim zavisnicima od droge, koji su tad bili abstinenti, su nas otkrile raznorazne institucije. U smislu, baš je lepo da mladi objašnjavaju drugim mladima kako ne treba uzimati droge. I onda smo imali veliki broj tih preventivnih nastupa po raznim školama, domovima pionira i tako dalje. To je bilo isto jedno jako dobro komunikacijsko iskustvo koje sam stekao. I uopšte naša ideja je negde bila ne toliko da pomognemo tom nekom malom broju tih pogodnih, da kažem, pacijenata koji su mogli da uđu kod nas u tu grupu, nego da edukujemo jednu široku masu budućih stručnjaka koji će se vratiti u svoje gradove i tamo nastaviti tu neku borbu protiv narkomanije. I onda, kada se završila ta bolnica za prevenciju i lečenje narkomanije, na neki način sam ja bio viđen za jednog od ljudi koji će tamo raditi, ali morao sam da odem u vojsku jer sam razvukao te studije i bio sam godinu dana u vojsci u Zagrebu. I kad sam se vratio, nekako nije bilo mesta za mene. I onda sam tu doživao neka razočaranja u smislu nekih prijateljstava, kolega, neki koji su, birajući između sebe i mene, izabrali sebe, što ja sad sa ovim godinama razumem. Ali tada sam se na neki način osetio uvređenim i onda sam odlučio da krenem privatno. Ono što bih takođe nekako povezao sa ovim periodom kad sam se formirao, to je nešto što se zove Centar za stručni, naučni i istraživački rad studenta medicine. Ja sam bio, mislim, predsednik tog centra jedno dva mandata, a taj centar je podsticao studente medicine da pišu radove. I ja sam u tom periodu napisao nekoliko tih studentskih radova i tada sam u stvari naučio da pišem. Jer kada neko nauči da piše jedan rad, onda može da piše nešto što je malo duže. I onda sam ja tako nekako stekao sam upoznanje u to neko pisanje i tako je, to je na neki način, moje knjige se ne bi desile da ja nisam imao neko to studentsko iskustvo. Naravno, imali smo i mentore, teme su bile različite, uglavnom su se ticale psihijatrije, to je bio moj tadašnji fokus interesovanja, ali to je takođe nešto. E, onda, posle sam se odlučio da postanem psihoterapeut, jer sam se nekako upravo kroz komunikaciju sa tim zavisnim od droge, sam shvatio da su oni puni igara, znači raznih manipulacija i tako dalje. I onda se pojavila kod nas jedna knjiga Koju igru igraš od Erika Berna, to je bila, mislim, 1980. I onda sam ja to pročito i shvatio da je to u stvari idealan metod za rad sa njim. I na osnovu te knjige sam ja počeo da razmišljam kako bi to moglo i nastala neka skripta koju sam ja pre neke 6-7 godina objavio kao knjigu Igre koje igraju narkomani. I to su u stvari ta neka moja tadašnja iskustva, ali pošto ja već jedno 20 godina se nisam time bavio i motiv da objavim knjigu je bilo to što je moje dete ušlo u te neke godine kad je postalo rizično u smislu da uzima drogu, pa sam rekao, e, vidiš, te igre su u stvari jako dobre da ih mladi ljudi razumeju, jer kada razumete te manipulacije, onda postavite otporni na njih. I onda sam odlučio da je bilo jako socijalno korisno, završen tu knjigu i onda sam završio uz pomoć različitih kolega koji su to osavremenili, tako, jer sam imao dosta tih zastarelih podataka. Zoran Milivojević nas je odveo i na zemunski kej kraj Dunava, kuda često šeta sa prijateljima i porodicom. Za ovo mesto vezuju ga mnoge lepe uspomene. Ovo mesto, pored hotela, kako se nekad zvao Jugoslavija, i uopšte taj potez koji počinje tamo od Brankove ulice, mosta, pa do Ušća, pa sve praktično do Zemuna i u Zemunu, sve do hotela Reka, je možda
najlepše mesto za šetnju, naročito kad je dan ovako lep kao što je danas. Pa onda ljudi iz Mile, deca, psi, znači nekako život krene da se kreće ovim stazama i neki put bude baš onako i gužva i tako dalje. Tako da je meni asocijacija na ovo mesto, znači kad razmišljam o Beogradu, ovo mesto mi je jedno od udarnih, da tako kažem. Sećam se lepih usmena i šetnji i uopšte, znate, ono, kad malo gledam, volim da gledam ljude. I onda ovde, ali tako, je kao neka vrsta korzoa, što me takođe podseća na ono kako je nekad bilo, da ljudi su imali običaj da izađu i da se malo šetaju, da se srede za tu šetnju, da pogledaju ko drugi prolaze i tako dalje. Kada su u pitanju te neke kafane uz reku, ja nekako imam predrasudu prema splavovima, jer ono, znate, čitati na ovom splavu ovo, na ovom splavu ono i tako dalje. Tako da i kad mi dođu neki gosti iz inostranstva, pa kao oni bi na splav, onda ja to nekako ne savjetujem. Međutim, restoran Reka tamo u Zemunu, pa onda taj potez gde možete napraviti baš taj fizički kontakt sa rekom, gde su parkirani ti mali čamci i uopšte onaj drugi restoran pored reke, ne znam kako se zove, zaboravio sam, to je takođe jedno lepo mesto i onda je to nekako granica tog urbanog. Onda počinje ta neka divljina, uslovno rečeno. Znači, nešto što opet, kad se sedne u auto pa se ode recimo u Čortanovci ili negde, nekako je taj duh reke koja smiruje, koja prolazi, ambijent koji opušta. Za našeg sagovornika mesto susreta sa rekom, ali i svojevrsna pozornica gde pažljiv posmatrač može primetiti i naučiti mnogo o ljudima. Kad je u pitanju poređenje kakvi su ljudi, recimo, pre 30 godina i danas, nekako mi se čini da su nekako onda ljudi bili ozbiljniji. Znači, kao jedna, možda i to da objasnim, kada su ljudi u javnosti, onda se ne pokazuju onake kakve zaista jesu, nego pokazuju personu, znači pokazuju jednu masku, pokazuju jedan izlog svoje ličnosti i onda u taj izlog stavljaju svašta. I na taj način ljudi kontrolišu šta će drugi misliti o njima, je li tako? E, onda mi se nekako čini da u to neko doba socijalizma su ljudi stavljali neku ozbiljnost i nekako je bio imperativ da se ne ističe. I sećam se, kad sam u to vreme odlazio u inostranstvo, uvek je u inostranstvu bilo mnogo više boje nego ovde. Međutim, danas, kad gledamo ljude, naročito ove mlade, tu je šarenilo, tu je vatromet raznoraznih boja i uopšte vidi se jedna potreba mladih ljudi da budu drugačiji, da se, ne znam, vide, da se istaknu i tako dalje. A onda ta mladost, tako šarena daje neki opšti ton, tako da onda i stariji, kad se malo, da kažem, hrabrije obuku u bojama i tako dalje, ne upadaju nešto posebno u oči. Tako da mi se čini da je danas definitivno živopisnije. Zoran Milivojević u novije vreme živi na relaciji Ljubljana-Novi Sad-Beograd zbog svog poziva. Njegova ljubav prema rodnom Beogradu time nije umanjena, naprotiv. Naša prestonica i danas ima posebno mesto na njegovoj ličnoj mapi sveta i uvek joj se vraća. Za mene su Beograd ljudi, i to ljudi koji poznajem, ljudi sa kojima sam odrastao, ljudi sa kojima imam kontakt, nekako prijatelji. I to je Ivo Andrić jedan put rekao, kaže, pravi prijatelji su prijatelji iz detinjstva, prijatelji iz rata i prijatelji iz zatvora. A nekako u odraslom životu su često ta druženja između ljudi obojena raznim interesima. Tako da ja, pored Beograda, funkcionišem još i u Novom Sadu i u Ljubljani.
Tako da sam nekako u jednoj stalnoj cirkulaciji između ta tri dana, između ta tri grada, tako da Beograd definitivno ljude koji volim. I onda svaki put, mislim, kada sam tu, obavezno se vidim sa nekim, odem na ručak, ispričamo se. Tako da je to možda ovako najjača stvar u Beogradu. Dobro. Ono što je isto interesantno, recimo, to je da moji prijatelji, recimo Slovenci i tako dalje, Beograd doživljavaju kao centar zabave. Tako da je meni interesantna ta percepcija Beograda, gde oni vide u stvari taj noćni život, vide splavove, vide vesele, mlade ljude, vide prelepe devojke u velikim količinama. To je otprilike ono što je neka vrsta estetskog šoka koju većina stranaca koji ovde dođu dožive, o tome govore i u svojim okolnostima. I malo neka optužba, tako, koju smo mi ono 90-ih imali, da smo divlji, agresivni i tako dalje. Pa kad dođu pa vide, pa upoznaju naše ljude, onda u stvari shvate da je istina nešto drugo. Tako da definitivno, ne samo Beograd, nego ja mislim svaki dan, svaki grad sačinjavaju ljudi. I glavna vrednost Beograda su upravo Beograđani.